Ja, zašto? Dobar dan. Uđuži. Dobar dan, svima je srećna nova godina. Dobro. Naravno. Ovo je moja mama Nada, Nadica možete zvati. Sedi, mama. Sedi, sedi. I ja vas da pozdravim. I bez Revne, molim vas. Da, bez Revne, nećemo više, ne slušamo ko su u Revni. Pozdravim i ostale za drugare. Ne, skloniću, ajde, dođi. Dobar dan. Ajde tamo. Pozdrav, moja generacija, tu posad, Janoš. Osmeh mi uvek pratiš na licu. Hvala vam puno. Svaka čast. Imam jako kratko vreme. A, kratko, ha? Da, kratko sam da ti kažem. Svi da pozdrav cijela porodica i sve ostalo. Andrija te jako voli, jako se nervira. Da, jako se iznervira. Ma kaži, ona slika si ti u Mogrenu. To sam ja? Da. Samo kaži, meni za ona to si ti. Da. I ovaj, šta mi još rekao, jako se nervira. E, čao. Sve dobro? Ne, ovaj. Dobro sam. Aha. Odlično. Sladak si. Treba si niže da budiš da gledam u oči. Ovaj, ne znam da sam nekog izostavila, srećan svima. Miki Poljubac. Ćao, ćao. Ćao, Milane. Svima ostalima. Nada, kratko je vreme, pa samo da se do... Da, izvinjavam, stvarno. Da, svi se te pozdravili. Andrija je jako nervozna kad plačeš, a ja sam rekla da plačeš, baka je rekla da ne psuješ. I nikakve ste stvari. I naravno, priče o ljubavi tu, tako da. Daca i Vanja su te jako pozdravili. Rekla su u sledeću 2018. da uđeš kao jedan jedini musketar. I da zaboraviš od Grega. Znači, da, naravno. Ali ja verujem od tebe. Da, jako se nerviram, ja ga tešim. Onda se smejemo, onda znaš. Da. I tako. Nemam ništa novo ovako da ti kažem, što se tehnički da. Stvari svi ovaj, tiče. Tamo sam završila, prenela sam te u... Da ga mučim više, ali manje. Pa nije potrebe više, da. Ne, da ga mučiš. Ja znam da si ti jako iskrena. Mi se zezamo. Dođi vamo, Slobodane. Ja znam da si ti jako iskrena. Ja bi Lunu pozdravila, ja sam imala 21. Pozdravila Slobodane, ja sam sa njom. Luna, izvini, ja sam imala 21 godina, samo da te pozdravim. Evo, moja na Lunu. Ja sam drago mi je Luna. Da, i meni isto. Drago mi je da sam vas upoznala, ja sad da je neprijatno. Nije ništa neprijatno, sve je to život. Neprijatna je situacija bila, inače. Načine, inače, ovo je sve to život. Drago mi je da sam više videla. Ja sam više malo uzbuđena, bilo mi je... Verujem, naravno. Ali mi smo... Drago mi je jako da sam uživa. Ti sve najbolje praznici na Nova godina. Isto, svima. Nije ovo ništa pristrasno, ništa namjerno. Sve vas ja razumijem. Hvala puno. I nemojte se mnogo družiti vas dve. Žao mi ga je. Šta mi hoćemo, ko njega tu? Bravo. I to. Samo izvinjam se što ne mogu da podignem pogled prema njemu, pa što smo treba... E, bravo, to sam htela da ti kažem i privatno. Da treba da čučiš ispred mene kad razgovaraš. Ali dobro. Sve to život, ja sam objasnila i mi smo uvek na strani žena, ne mogu opet da te gledam, imat ćemo vremena, kratko je vreme. Ja samo nju da pozdravim i ona je na slici u Mogrenu. I Andrija je jako nervozan. Tata je rekao da će ga razbiti. Čiji tata? Tvoj. Moj, to je rekla već, rekao mi je to. I jedan je, jednu izjavu je dao za tebe i ono sve ovako se nešto čuješ, ne čuješ, nije važno. Nema ništa novo ovako što se tehnički stvari... E, restoran te pozdravio puno. E, izvini, stvarno da sam završila. Restoran te pozdravio, Tina Cvijanović mi je sad zvala, rekla. I Mišu, i Oksanu, i možda nas nam je da se čule. Neka, da. To, da.
I ovaj, razumela si Vanja i Daca, znači, još neke poklone treba dobiješ od Dace, neke ovaj... Jakne mi ne šalimo previše jakne. Dobro, jakne od Dace. I još od Andrije si dobila nešto... Od Andrije nisi. Pa ne znam, nisam vidjela šta piše. Pa lagano, dok stigne iz Crne Gore. Pa šta, ne znam šta? Pa ne znam tačno. Nekad napišem. Da. Lagano. Pa vidjet ćeš, značiš i još nešto. Ajmo, mama, da vidi, si mi dobro. Dužu. Baka ti je rekla. Hoćeš vidjeti? Ne znam, može, ne. Baka ti je samo rekla. Da, baka je oduševljena. Ma znam, baš ne znam. Baži. Opušteno, samo rekla da ipak budeš malo muskater, da budeš jedinka tako u tomu, da. Opušteno i još nešto. Baka ima svaki dan izveštaj. Jesi jela, jesi pila, buci se, molim te, jako se nervira. Vratila se, stalno govorim, vratila se, da, vratila se joj osmeh na lice i ja sam Kio počela pre tri dana da se smeje. Meni baš nije bilo sve jasno. Pa da, zašto gubiš vrijeme, razumeš. Ali dobro, nebitno. Ja i Andrija se smemo, znači, kad je mi sinoć kako se iznervirao, ja njega tešim. A dobro, jesi vidjela, ja sam znala. Sad me je zvao, nisam stigla da nismo mogli da se... Kaži mi, Ani, baš, rekao, pošto sam vam najviše da družim, kažem ja Ani, rekao, sad sigurno moja drugarica i svi govore, to, bravo. Joj, meni je drago, da, jako. Pazi, onaj pogačica ne kradviš. Srećno. Da, s mojom mamom sam više družim. Da, dobro, nekad, sve, sve u redu, samo ti... Napred. Ja ne sumnjam u tebe. Ja stvarno nemam nikakve zamarke. Baka ima zamarke, stvarno nemoj da psuješ. Bilo koju reč, koju... Ne, onu strašnu co... Znam, ali ona... Da. Molim te, potrudi se. Samo to i da se potrudiš da izdržiš do svog cilja, do svog života. Da, to ti je najbitnije. Da, otkazala sam, prebacila sam te. Na malu terasu ćeš da živiš. I slušaj, nemoj, molim te, nikada me zoveš telefonom, zato što baka non stop te gleda. I ona je sad najsrećnija. Ona je srećnija nego ja. Svaki dan imam izveštaj. Ubiće me onak i Andrija, da. Nije znao da ćeš tako mnogo da mu nedostaješ. Ja, kažem, majke. I nemojte da sumnjate. Ne sumnjam, ja rekao, to vaše, to je između. Znaš da se ja to ne mešam, nebitno. Bitno je da. I ovi su svi pozdravi. Da si se smorila, jako mu je bilo krivo i nemoj da on uđe unutra i da on, znaš, neće počeo da se nervira. Ubiše ga, da. Darko, da, to se, da, ali ne možemo. Da, Darka, jako se Daca ljuti što i nju ne pozdravljate. Ona je menadžerka. Da, da, neka on pozdravi umjesto tebe. I Darka iz Ostrela, zato što... To je moja bubica. To su moji. Vidim po ovom, sam pravila uštipke. Stvarno. I zato što oni nekad gledaju, nekad ne gledaju, preću videti Miću. I šta za Andriju? Da, ma nešto ne kaže ovom recite i puno. Evo sad puno, pozdravite puno. Ja sam nešto bila da vam neku ružu, ne 101, nego samo jednu od njega, ali nisam mogla da unesem. Da, ne treba 101, treba jedna. Da. Jasno ti. Daj da te još zagrebi. I nemoj me zvati, ljubite mama. Samo zovi njega. Neće treba, dobro. I ovako sam, šta ja znam, ja nemam zamerke. Majke, ja sam u duše baka kad vidi tvoj osmeh i molim te da plačeš kad ti je teško. Hvala, ono se samo zbog operacije. Ma da, dobro, znam ja zašto. Znaš zašto. Ma opušta. I to znači psovanje, šta još imam da ti kažem, da zaboriš da ideš sama. Ja bih volila, misli, stvarno Daca i Vanja su ti rekla da malo, znaš, u toj 2018. budeš malo individua ovo, znaš. I sve je to život i šta, bit će još lepše možda nešto u životu. Hoću se u restoranu pozdraviti sa njih i... Hoću, ne znam da li sam još nekog zaboravila. Ovi su iz restorana, da, super. Pa ne, dosadilo mu je, znaš. Kaži, meni Slobodan juče, kaže, i danas. Otešao sam ti ja, došla ti sreća od muža. Ne, stvarno, da sad ne spominjemo porodice i komšinice. Naravno, probamo što ste nikad ne šminkamo, tako? Da. Ja sam dobila puno šminke. I rekla, porodice i komšinice su imali jednu ružnu reč za tebe i on je na to reagovao.
ovo i izjavio. Iz komšiluka Kockanovih. Kockanovi su imali jednu ružnu, vrlo ružnu naziv za vambračno dete i ja sam to... To je on pa čuo. Da, da, dobro, okej, okay, ali on je to čuo i jako je reagovao. Znaš, i reagovao je Kristina. Pozdravi ga puno. Ali on, znaš, u problemu je stvarno. Ja vidim ako nešto bude. Pratit ću te svi. Šadirenja gućera. Pozdravi sve tamo i ovdje. Da, ne, to opušteno. To je ništa. Joj, divno. Gospođa Kockar. Pa da. E, samo da obrnemo nešto na kocka. I tako, nema ništa ovako novo. Ja radim, eto. Idem večeras da slavim se Šimšćom. Da, da. A oni su ostali produžili sutra. Oni su produžili, da, i pozdravila te daca puno i puno. I Dalibor, bila sam sve tamo. I, znaš šta, rekla sam mi da kupim nešto. Znaš da si mi ovo uzela? Dobro. Znaš da je daci se svidio onaj kaput? Naravno da sam je iznenadila. Sećaš se da si rekla. Ti si šulja možda? Nama? Ne. Poslala sam ti šulju za Novu godinu. Samo sam to imala. Ja volim. Ja volim kad ste rekla. Moja porodica nije u tom pozoru. Pa nije. Pa nije. Pa mi se ne ljutimo ljubavima. Dobro. Smo slali pisanje, zato će stići ošto do njega. Videla sam na internetu, sve sam pročitala. Šalim se. Malo. Da. Malo. Šta kažemo? Ne znam, nismo se čuli. Ej, pozdravim te. Pozdravim bako. Srećom svima, čao. Neka mi se srećom svima. I meni. Čao, mama. Čao, dušo. Ko je ovo?